I pozdravimo ljudi, ljudi, dobrodošli u novi video. Danas igramo GTA 5 i danas radimo nešto specijalno. Danas tuniramo automobile, znači tunirat ćemo iz garaže koji je nađemo na cesti, tako da će biti ova epizoda malo duže, samo da ja malo namislim ovaj kameru i možemo da samo malo ovaj dobro. Znači mi danas tuniramo automobile, nebitno da li su sa ceste ili su iz garaže, nije bitno, ovaj, tako da, ali, ovaj, pod broj 1 idemo uzeti jedan auto iz garaže. Ovaj, jučer nije bilo videa, jučer nije bilo videa, jer ovaj, jer nisam imao vremena, pa nisam snimao, a zato danas ide duga, danas ide duga epizoda. Ljudi, ovo je moj novi auto, jučer sam ga uzeo, predobar je, snimit ću vam ga najvjerojatnije sutra, tako da bit će videa sa ovim autom, a mi sad idem uzeti neki drugi auto koji bi mogli. Ajmo ovo me masakro, treba na Aston Martin i kad se auto baš da sredit. Idemo do tuning shopa. Kako je lijepao, marš! Ali, baš je ovo lijep auto. Baš je dobar. M je kupe, M je...
Raz došli smo u garažu. Sport. Znači ovaj auto. Branici. Ovaj neka bude. Samo malo. Chase. To neću mi stavljati. Najjače. Auspuh. Ova dva. Fender. Najhud. Najhor. Ništa. Fender. Znam jednu dobru boju za njega. Ide. Nice. E, ovo ćemo staviti. Spoiler. Ne znam šta će mi naći. Ovo je to turbo. I sad felge. Mislim da bi mu ove bile najbolje. A? Šta vi kažete? I sad još... Nice. Blue. Windows. Jooo! Sad bi ja zamijenio one mi su bivši za ove majke mi. Kako je ovo dobar auto. Ideš. Baš je dobar. Dobro. E sad idemo u test. I idemo u biti sad idemo do garaže. I idemo po novi auto. A ovaj mi auto za sad bomba. Ova boja, ljudi, ovo mi je najdraža boja što se tiče svih onih žuti, bijela i nebitno, svi boje, ovo mi je omiljena. Ali ova boja na ovom autu izgleda bomba, još ove felge. Dobro, crvene možda ne, možda crne ili bijele, ali mislim nije ni ovo loše. Ali boja je stvarno pogođena vrh. Evo sad idemo do Los Santos, garaže. Ajme, kako je dobar, ej. Znači, žao mi ga uništit. Žao mi ga razbit. Koliko je dobar. Vidi ga. Vidi ovo, what? Ne, sad se njela razbija, ali nema već, ajde mi. Znači, kad bi mi neko rekao da mogu birati između, ne znam, Maseratija ili ovog, ili ovaj, uzeo bi ovaj. Zato jer M je boja, a vrh na njemu, znači auto je stvarno bomba. Marš. Dobro, nije bitno, nebitno, ali ovaj auto je stvarno super. Idi ovo. Kuće, hvala. Kako lijepo izgleda. Kako lijepo izgleda. E sad, šta ćemo sad uzeti? Šta ćemo sad uzeti?
är mål. Don Park, facciamo gasset, ne dobbiamo copyright. Ok. No, no, bello, niente più. No. Nice. Kako ovo dobro izgleda, ej. Mislim, ljepši je onaj, za malo, ljepši je onaj, Aston Martin, plavi onaj. Tako da... jedino što mi se kod ovog auta ne sviđa je ovaj... zadnji dio. Prednji dio je predobar. I pišite mi u komentare da li vas ovaj auto od napred podsjeća na neku Alfu. Mene malo da znak ovdje malo me podsjeća me malo na Alfu. Samo da ja vidim. Dobro. Možemo dalje. Engine na najjače, horn ništa rajc. Xenon, crne. Boja, pa ja bi možda, da, bijela. Bijela definitivno, jer ovo je stvarno bomba odavut, mislim, bomba. Dobar je i ovaj, nije loš, ali meni je onaj slavi, a ljepši auto. Aj, crni bin. Windows. Evo ga. Gotov je i ovaj auto, idemo dalje. Ovo je... Mislim, nije ni ovaj loš, ali ja kažem. Meni je ružna kod ovog auta prednjina. Ova... zadnji dio. To mi je stvarno odvratno. Ja inače ne volim takve aute. Mislim, ne volim. Sad, ne mi to da volim ili ja bi možda promijenio izgled. Ali sam prošao. Znači nisam ga ni zakačio. Vidio. Kamo, pa ja imam prednost. Sad ćemo jednu mrcinu testirat i vidjet ćete koji je to auto. Ako se slučajno ugasi kamera, to je možda zato jer se tablet pregrije, ali mislim da se to neće ugasiti. Tako da ako se ugasi, ja se izvinjavam. Ali mislim da neće, ne. Tako da evo, možemo idemo dalje. Dobar. O, sam ga sparkirao. Ok. Sad idemo dalje po jednu mrcinu koja bi bila par excellence. A to je...
Prođen T20, McLaren. Tako da sad idemo njega tunirat. Pa da vidimo šta će biti s njim. Ne! Nema veze. Ima alarm, what? Opa! Nice! Vidi ovo, je. Znači, kako sam ono uspio napraviti, nemam pojma. Ali kako ide bolesno ovaj auto, je. Mislim da bi bijela boja njemu najljepše stajala. Jel, crvena ne. Ali bijela ja mislim da bi bila dobra. Ili krom boja. Ta je boja isto jako, jako dobra. Bumper. E sad ima ovaj malo ružni taj branik. Ne, ništa. Engine najjače, auspuh, daj mi ovaj hood. Ništa, ho ništa. Xenon. Crne boja, bijeli. Samo malo. Aj, slajt. Roof. Čak i roof, da. Šta je to? Aha, ovo, da. Minjač, da. Turbo, da. I, ja mu felge neću mijenjat. Tako da, evo ga, gotov je i ova mrcina, jako dobro izgleda, nije loš, tako da ovaj, sad idemo na garaže i idemo dalje. Pazi, brate. Aj. Uf, malo sam zakačio, a nema veze, nije problem, sve je okej. Pet busa! A šta sviraš? Pa nisam te... Ne tako. Dobar. E, sad idemo dalje. Samo da ja vidim koliko to snima. Dobro, 20 minuta, super. Ovaj... Dobro. Idemo dalje.
Koji sad auto? Šta sad? Da vidimo. Hoćete o Sirisa? Gdje ste? Dapsta, Warner, Blade, Blender. Di je Osiris? Di je Osiris? Osiris. Evo ga. Ajmo sad. Osiris. Sada idemo njega sredit. Najs, znači nisam ni krenio, već sam ga zabio. Najs, cool. Najs. Alo! Ja na ovom autu neću mijenjati, felge. Zato jesu baš dobre. Opa! Je dobar! E sad, ovdje ima dosta obrane. Ništa. Fender. Čekaj, Fender. Ne. Kod ništa, Xenon, te boja, crna, crna, jel ima skids, ovaj, spoiler, ovaj, znači, evo ga! Gotov je i ovaj auto, jako, jako dobro izgleda, sviđa mi se, baš je brutalan, super je. Ok, sad idemo u garažu i idemo po novi auto. Opala. A šta ne gledaš? Sorry, Buraz!
za malo. Za malo da se je zabijem u ono drvo, u onaj stup. Ali auto je bomba. Auto je stvarno bomba. Bombastično. Stvarno je bomba od auta. Sad bi mogli... ljudi, ako hoćete da vam snimim garaž tour, slobodno pišite, snimit ćemo. A sad ide specijalan auto koji košta, koji bi mu ja dao cijenu 4 milijuna. Turismo Air. Grotti Turismo Air. Najskuplji auto u igrici, ja mislim da je on ili ona X80 Proto. Ja mislim da su tu negdje. Ali ja bi ovom autu sa tuningom dao jedno 3,5 miliona dolara, 4 možda, ajde. Ja, jer ovo je stvarno auto. Da. Marš. Evo ga, gotov je. Aj, zagrebo je. Znači, gotov je. I ovaj auto, stvarno je predobar. Slušajte rad motora. Vaše. Mašina od auta. Predobar je. Thank you.
Başı da var. Ljudi, to bi bilo to što se tiče današnjeg videa. Ja se nadam da ste uživali. Ako jeste, slobodno bacite like, komentarice ćete i subate se. Pišite koji je po vama najbolji auto u današnjem videu i vidimo se sutra. Ćao!